Igraonica Tri praseta u Subotici priključila se humanitarnoj akciji Svim srcem za Helenin hod. Malena Helena, verovatno su svi upoznati sa njenom pričom, ima deformitet nogice, nedostatak lisne kosti, nedostatak jednog prsta, čeka je niz operacija i naravno puno troškova kako bi ona na kraju mogla da ima normalno detinjstvo, normalno se kretala i normalno funkcionisala. Iz tog razloga mi smo se organizovali, moj tim i ja, da napravimo jednu humanitarnu akciju, znači imamo jedan maskembal, svako daje dobrovoljni prilog i to ćemo sutra uz pokazanu priznanicu, to jest uplatnicu, ćemo da pošaljemo njenoj mami da bi joj malo pomogli u svim tim troškama koji ih očekuju. Na humanitarnoj akciji u igraonici Tri praseta u Subotici prikupljeno je 17.000 dinara. Sredinom novembra četvorogodišnju Helenu očekuje prva od dve operacije u Nemačkoj, koje bi trebalo da učine Helenino detinjstvo srećnijim. Radam se što ćemo pomoći maloj Heleni da prohoda kao mi. Najpre bih voljela Malenu da upoznam naravno njenu porodicu i da vidimo taj neki napredak koji će se nego sigurno dešavati kako bude tekao operacija i samo oporavak. Pored nesebične finansijske pomoći, u igraonici Tri praseta se nadaju da će ih jednoga dana nakon uspešnih operacija posetiti mala Helena.